Poziva vas da preduzmete sve korake u cilju zaštite protiv ove bolesti, jer pretpostavljam da vam kao i nama veoma nedostaju koncerti i festivali. Ćao, ja sam Vuja i ceo svoj život se bavim muzikom. Od marta prošle godine, od kad je nastupila ova COVID boleština, ceo taj život koji poznajem je jednostavno stao. Rock and roll više ne postoji. Naravno, na globalnom nivou. Pasivna borba protiv ove boleštine, kao što je izolacija i sedenje u kući, nije baš urodilo plodom. Jedini lek za konačno rešenje jeste vakcinacija. Ja sam se vakcinisao, pa makar me Bill Gates proganjao gde god da sam, ili se čak pretvorio reptila, što obzirom na moju reputaciju i imidž ne bi bilo tako loše. Ako želite da se i dalje viđamo po koncertima, festivalima i da se družimo kao nekada, jedin lek jeste vakcinacija. Živeli! Naravno da podržavam podržavanje letnjih festivala, jer smo se svi uželeli dobre muzike, dobrih bendova, što naših, što stranih, tako da ako želimo sudjelovati u njima, morat ćemo dotle nositi maske, a i kad poču festivali, da znamo kako da se ponašamo u publici. To! Ćao, ja sam Aja iz sastava Eat Play. Veliki pozdrav za moj omiljeni festival Arsenal. Nadam se da ćemo uskoro moći negde da se vidimo i da ćemo se svi pridržavati mera i uraditi sve što je naše moći da se zaštitimo kako bi festivali krenuli. Tako da nadam se iskreno da se vidimo uskoro. Ja sam Ivan Jegdić, dragi moji, i iako nisam do sada imao prilike da sviram u Kragujevcu, znam šta je taj grad, znam kakva je atmosfera, znam šta je Arsenal Fest, naravno. Tako da, ono što želim da vam poručim jeste da svi imate izbor u ovako teškoj epidemiološkoj situaciji, samo je na vama i na svima nama da li ćemo se na leto, ako Bog da, družiti na live svirkama posle toliko vremena, tako da vakcine su vam dostupne, uradite sve što je u vašoj moći i čuvajte vaše voljene, a mi se, Bože zdravlja, vidimo na leto.